Juče inače bio Svetski dan mentalnog zdravlja. Mnoge organizacije su se uključile u obeležavanje tog dana, prosto da se sve više priča o značaju mentalnog zdravlja. A evo jedna od organizacije je bila KOM 018, Jovana Janković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. I vi ste obeležili juče Svetski dan mentalnog zdravlja. Na koji način? Tako je, pa već je tradicija da naši volonteri na neki način obeležavaju ovaj važan datum. Juče su to radili jednom uličnom akcijom. Oni su se neposredno pre jučerašnjeg dana pripremali i pravili su neke poruke pozitivne. Evo možemo da vidimo, ja ću da zamolim režiju da pusti, da vidimo, imamo neke fotografije, da vidimo kako su izgledale te poruke. Nastavite slobodno. U suštini ideja je bila da se sugrađanima podele neke poruke afirmacije, pozitivne poruke, da se pozove na razmišljanje o uopšte temi mentalnog zdravlja i prosto da se na neki način doprinese tom sklanjanju stigme neke. Kada pričamo o problemima sa mentalnim zdravljem, oni su šetali su se gradom, delili su te porukice. Kakva je bila reakcija? Kako su reagovali građani? Pa uvek se lepo reaguje na ove stvari zato što su to mladi ljudi koji prosto sa jednom lepom energijom i prilaze i predstavljaju temu o kojoj se radi. Nismo nikad imali negativnih komentara niti situacija, tako da je jako lepo. Oni se samostalno organizuju, samostalno traže ovaj prostor za to, a mi smo tu da ih samo podržimo, da ih organizujemo i tako. Dobro, ali nije glavna tema to. Glavna tema je ovaj priručnik koji ste nam doneli. To je nešto što je, ja koliko mogu da shvatim, ovo je jednog internacionalnog projekta, pošto ovo što je štampano je na engleskom, ali u stvari taj priručnik već postoji na srpskom, je li tako? Tako je. Safe Book, priručnik za neformalno obrazovanje mladih, a u sferi bezbednosti. Kroz njega zapravo, pored tema vršnjačkog nasilja, digitalnog nasilja, diskriminacije, zloupotrebe psihoaktivnih supstanci, obrađuje se i tema mentalnog zdravlja mladih, a pogotovo u nekim kriznim situacijama. Zapravo, prvo izdanje ovog priručnika je izašlo 2021. Ovo je drugo dopunjeno izdanje, s obzirom da Safe Book je naziv tog međunarodnog projekta. Uključene su zemlje, pored Srbije imamo i Italiju, imamo i partnera iz Poljske, iz Albanije, iz Jordana. Jako nam je važno, na primjer, da naglasimo da je priručnik pravljen za omladinske radnike, za ljude u ovom civilnom sektoru, ali zapravo je našao i primjenu i u srednjim školama kroz časove građanskog vaspitanja, tako da je jedan sveobuhvatni priručnik kada sa mladima treba da se priča o tim temama. Dobro, ovo je na engleskom. Pretpostavljam da i svaka od tih država koje ste spomenuli će napraviti to na svom jeziku. Tako da je to u stvari jedna... Sve je objavljeno na našem sajtu kom018.org, ali također na sajtovima partnerskih organizacija. Priručnik je sada već dostupan na preko 8 jezika, s obzirom da imamo prevode iz ovog prvog izdanja. Dobio je oznaku quality label, ne znam se tačno kako bi ga prevela, od Erasmusa, s obzirom da je nastao kroz program Erasmusa, tako da znamo da je dobar. Sada je na nama da ga malo više ispromovišemo i da prosto delimo sa ljudima značaj. Ko je autor? Pretpostavljam da nije jedan autor, da ima puno autora, jer je puno različitih tema. Tako je. Pa iz svake od partnerskih organizacija stručnjaci u ovim oblastima su kreirali radionice. Pored tih radionica koje su centralni deo priručnika, u uvodnom delu imamo i kratak pregled trenutnog stanja kad su ove teme i mladi u pitanju u svim našim zemljama, partnerskim zemljama, a također imaju i konkretna uputstva za kreativne radionice u radu sa mladima. Konkretno ovdje imamo koncept fotografiju, video i grafiku.
pa je baš onako na jednostavan način objašnjeno kako mladi mogu da koriste te kreativne metode, a da skrenu pažnju javnosti na ove teme. Dobro, kod nas se, nažalost, jako puno se priča o nasilju. Čini mi se da je pravi trenutak da ovako nešto izađe. To, ja mislim da mogu da to koriste ne samo ljudi koji su aktivisti, to je prosto za svakog. Da, ako želi da nauči i da prosto na neki način se i bori protiv nasilja. Naša ideja je bila da napravimo priruč, pošto prosto nama je to u opisu posla. Koristimo zvanične priručnike Evropske unije i Saveta Evrope, ali oni su baš stručni i baš su za nas koji smo upućeni u to. Ovaj priručnik je prilagođen svim uzrastima, čak i srednjoškolci koji žele da budu neki vršnjački edukatori mogu da ga koriste, jer je prosto jako praktičan i primenjiv i nije, ne znam, nije koliko zahtevan, ali je dovoljno efektan. Znate šta me zanima? Spomenuli ste recimo te zemlje u Albaniju, pa tamo Jordan i tako dalje. Pretpostavljam da ste imali kontakte sa tim ljudima. Je li oni imaju slične probleme sa nasiljem vršnjačkim i digitalnim? Je li to neka globalna pojava? Nije samo kod nas, ili da? Tako, apsolutno iste. To je nešto što mi kao organizacija mnogo radimo na međunarodnom nivou i imamo prilike da se upoznamo sa problemima mladih i u drugim državama i u onim koje su ekonomski bolje i stabilnije od nas i onima koji su možda negde na našem nivou i zapravo su problemi mladih isti svuda. Prouzrokovani su problemima koji postoje u društvu generalno, ali možemo samo pričamo o tome, razlike su u merama koje su mere podrške ili mere preventivne koje postoje. To je jedina razlika. Ali ste čuli za neko efikasno iskustvo iz neke zemlje koje je uticalo na smanjenje nasilja i vršnjačkog i digitalnog? Kod nas ima, ne znam kako se zove, kad je nasilje učenika prema profesorima, ali recimo, je li bilo neke razmjene iskustva kad su mere za borbu, za sprečavanje toga u pitanju? Pa, zapravo nema gotovog odgovora, nema ali prosto situacija u kojoj mehanizmi koji postoje, mere koje postoje, kada se do kraja prate i ispunjavaju, one daju efekta. I jako je bitno da bi se rešio problem nasilja, prosto svi budu uključeni. Ne samo profesori, ne samo roditelji, ne samo društvo i civilni sektor, već prosto mora da postoji neka kohezija da bi se došlo do rešenja. Ja mislim da ne znam kako je u drugim zemljama, ali kod nas je nekako ovaj priručnik pogodio neki društveni trenutak. Zanima me, ali imate neki feedback koliko je interesovanje, koliko je ljudi već bilo posetilo i tako dalje, prosto reakcije, pre svega od aktivista, od ljudi koji se bave aktivizmom, koji organizuju radionice. Je li imate neke informacije te vrste? Pa imamo, s obzirom da i uglavnom dolaze iz omladinskog i civilnog sektora, što je prirodno. Dobili smo lepe komentare, dobili smo zapravo, mi smo znali da to funkcioniše, ali nam uvek znači i kada neko ko možda nije blisko učestvovao u realizaciji ovoga, ima iskustvo u korišćenju priručnika, koristi se, znam da se nekoliko časova građanskog održalo. Kao udžbenik. Da, jer zapravo ima tu istu metodologiju rada, ali takođe priručnik je i promovisan od strane nekih organizacija i mreža u Srbiji koje dele tu metodologiju i materijale za omladinski rad. Tako da priča se o njemu, ali opet bih ponovila, tek počinjemo promociju, tako da se planira više. Dobro, to je nešto što se, nažalost, neće potrošiti jako brzo, ostaće ti problemi, tako da će on biti aktualan. Sad, ovo je englesko izdanje, srpsko je na internetu, će biti štampanja. Hoće. Kad to, recimo, možda se očekuje? Mi planiramo već u toku novembra da organizujemo promotivni događaj za promociju ovog priručnika, gde će biti pozvani, bit će naravno otvoreno za zainteresovanu javnost, ali bit će pre svega pozvani ljudi koji potencijalno mogu da imaju korist od ovoga. Bit će predstavljen u celosti i imat ćemo prosto jedan deo diskusije gde ćemo razgovarati o mogućoj primjeni, o nekoj mogućoj saradnji u budućnosti, kako bi se malo efektnije reagovalo na ove probleme.
i tada će biti dostupan i u fizičkom obliku srpska verzija, ali svakako on je i bit će besplatan naravno, ali besplatan je i da se preuzme direktno sa sajta. To je neka naša ideja prosto da sve što radimo, to nam je i u prirodi posla, mi nismo profitna organizacija, ali prosto i da se sve što je rezultat podeli sa onima kojima je to potrebno. Dobro, evo, dali ste mi šlagvort, niste profitna organizacija. Kako ste vi u stvari organizacija? Evo, obeležavali ste Svetski dan mentalnog zdravlja, radite na ovom priručniku. Čime se sve bavi Komnova 18? Pa Komnova 18, da, neprofitna organizacija, omladinska organizacija za mlade, je, rekla bih, svojevrstan prostor za mlade trenutno u Nišu, a i šire, s obzirom na aktivnosti koje sprovodimo širom i Srbije i sveta. Glavne teme su sve one teme koje su od značaja za mlade. S jedne strane se bavimo stvarima koje su možda problemi, ali s druge strane se trudimo i da se fokusiramo i da obezbedimo mladima ono što su njihove potrebe. Komnova 18 je možda u Nišu i u Srbiji najpoznati po hip-hop festivalu Dođi na Amfi. To organizujemo već 13 godina. A onda drugi deo je prosto usmeren na ovo neformalno obrazovanje i na edukaciju i o ljudskim pravima i o bezbednosti. Prosto u globalu trudimo se da mlade pripremimo na to da budu dobri građani i građanke kada odrastu. A koliko je sad, kad je hip-hop festival u pitanju, znam da je interesovanje veliko, ali koliko je interesovanje recimo za ove druge programe, za edukativne programe, za te neke, za to pripremanje? Koliko su mladi svesni da treba da uče i koliko su zainteresovani da uče na osnovu recimo vašeg iskustva, a vaši sadržaj bi trebalo da su najprilagođeniji upravo njima? Zanimljivo pitanje. Kada dođemo do mladih, kada čuju da postoje te stvari, oni jesu zainteresovani i rado učestvuju, ali je problem u tome što prosto nisu usklađeni kanali komunikacije i teško je doći do onih mladih koji inače nisu aktivni. Veliki broj naših volontera su već na neki način uključeni u vanškolske aktivnosti. Nije im strano da volontiraju, vole da putuju, prosto i ove neke naši projekti podrazumevaju i putovanje, odlazak u inostranstvo i to im je uvek veoma atraktivno, ali prosto velika je grupa mladih koji nekako ostanu neinformisani, do njih ne dođu informacije o prilikama, tako da je značajan deo naše pažnje usmereni na to. I škole su nam tu, srednje škole su nam tu najveći partner. Sa njima se radi, ali tako? Pretpostavljam da će i ovi priručnici doći u te škole. U svakom slučaju, kogod je zainteresovan, dovoljno je da vas prati na internetu, pretpostavljam na društvenim mrežama i da dobije sve informacije i da učestvuje u svemu što radite. Evo, ovo je stvarno zanimljivo, svaka pohvala. Kad budete promovisali štampano izdanje na srpskom, evo, ja vas pozivam da ga donesemo ovde ponovo da popričamo malo o tome. Jovana Janković, hvala lepo. Hvala vama. Mi ćemo sad opet malo da trčimo. Opet ćemo da odemo u Jagodinu. Pričali smo o Trci Mira, ali tamo je održana i